pre svega želio bih da iskažem veliko zadovoljstvo što smo danas u Pirotu, što imam mogućnost da pozdravim sve Pirotkance u ime Vaterpolo Saveza Srbije, u ime naših sjajnih momaka i naših devojaka, da poželim sve najbolje građanima Pirota na ovakav zelelepi objekat koji su dobili na povišćenju. Nadam se da će na ovom bazenu se sloviti budući šampioni i da će se rađati novi vaterpolisti koji će širom sveta prenositi slavu srpskog vaterpola. Vaterpolo klub iz Pirota će imati maksimalnu podršku Vaterpolo Saveza Srbije. Bićemo uključeni u njegovom napredovanju. Već smo sada razgovarali sa ljudima koji vode klub. U narednih dana očekujemo da dođu da se registruju u Vaterpolo Savez Srbije. Naravno, potrebni su neke dokumenta, neke koja do sada nisu mogli da imaju, nisu imali gdje da treniraju. Sada imaju, ta dokumenta će dobiti i bit će odmah registrovani u Vaterpolo Savez Srbije, samo zašto su takmičenje. Naravno, sve što budu tražili od Vaterpolo Saveza Srbije dobit će, bit ćemo na raspolaganju zaista za svaku uslugu koju budemo mogli da ispunimo, naravno, od nekih materijalnih stvari što možemo da pomognemo u vidu lopti, kapica i tako dalje što je potrebno za trening, mi ćemo donirati i ono što je najvažnije, možemo da im pomognemo i u obuci vaterpolo.